Pre svega želim da kažem da je Aleksandar Šapić po ko zna koji put slagao Beograđane. Kad kažem gospodin, mislim da mu to zaista ne pristoji iz prostog razloga njegovog rečnika, tako da bih radije rekao Gangula. Znači, Gangula je ponovo slagao Beograđane. Prvo je slagao da je bilo šta uradio vezano za Ćaćiland, znači nije uradio ništa. Nije poslao dopis policiji, odnosno njegovom partijskom drugu i prijatelju iz koalicije, gospodinu Dačiću, a vidjet ćemo da je njihova saradnja jako dobra. Zatim, nije poslao svoje bele koji je u stanju da pošalje u 45. blok gde Taru, onaj bizgov od Belića, obara na zemlju i privodi jednu studentkinju. Znači, te hrabriše ne mogu da dođu u Ćaćiland i to završe. A da ne govorim da nije poslao gradsko zelenilo da bar zaštiti te biljke koje imamo u tom parku. I druga laž koju je izgovorio jeste da će vojska platiti tih 20 kilometara razorenog bulevara. Neće. Iz kog razloga? Iz razloga što vojska nije budžetirala sredstva ne za paradu samo, a kamoli za asfaltiranje i novu rekonstrukciju bulevara. Kao što ni grad Beograd nije budžetirao i planirao sredstva za tih 20 km bulevara. Prema tome, gospodine Gangula, Beograd je malo i naš. Ti imaš rezervni grad, ali ga mi nemamo. Ti imaš svoj Trst, nama je Beograd sve. A sada bih prepustio reč gospođi Mili da vam objasni još detalja. Hvala. Beograd propada jer su naprednjaci očerupali gradska preduzeća koje više ne mogu da rade i to se vidi po ovim materijalima za današnju sednicu. Grad je skoro pred bankrotom, para nema, ali Aleksandar Šapić i dalje potpisuje nekakve ugovore, mrtav ladan, drži konferencije za štampu na kojim objašnjava kako je on pre Vučića upozoravao na opasnost od građanskog rata, ograđuje se od Ćaćilanda koji mu je ispred nosa. Naprednjaci bi najradije da ga smene, ali ne znaju kako da ne izazovu krizu u Beogradu. S druge strane, nemaju nikoga da stave na njegovo mesto. Socijalisti maštaju da će na mufte da izaberu Nikolu Nikodijevića, zato se oni pojavljaju na antiblokaderskim šetnjama gde Aleksandra Šapića nema. I dok oni gledaju Beograd kao svoj plen, sve se u Beogradu raspada, ništa ne funkcioniše, a Beograđani se s razlogom pitaju gde odlazi novac iz budžeta koji je najveći u istoriji grada, kako govore. Pa odgovor je jednostavan. Novac odlazi u džepove SNS investitora, njihovih biznismena, njihovih partnera i ovde imamo i dokaz za to. Još jedan od dokaza. Dakle, ova dva dokumenta su vezana za veliki bezbednosni projekat grada Beograda. Jedan je potpisao Aleksandar Šapić. Iz njega se vidi da je ovaj posao u vrednosti od preko 10 milijardi dinara su dobile firme, među kojima su i poznate firme javnosti, Atlas Security i ProInter. Podsjetit ću vas, to je onaj bezbednosni projekat grada Beograda koji treba da vodi računa o bezbednosti na ulicama, u školama, školskim dvorištima. Dakle, Aleksandar Šapić dodeljuje Atlas Security i ProInteru ovaj posao i mi smo odmah kada je najavljen bio ovaj posao rekli da će to biti posao koji treba ne da obezbedi građane i našu decu, već da obezbedi ovu vlast koju u Beogradu niko više neće i da se stvara time parapolicija režimska. Ali to nije sve. Drugi dokument potpisao je potpredsednik vlade, to je zaključak vlade, ministar Ivica Dačić, kojim se ceo ovaj posao podvodi pod državnu tajnu i svi poslovi se dodeljuju bez tendera. Verovali ili ne, čovek koji bi trebalo da se bori protiv ovakvih kombinacija stavlja svoj potpis da se tajno, ispod žita, formira parapolicija režima u koji će se regrutovati huligani i batinaši. Podsjetit ću vas da su zaposleni iz Atlas Security-a ovde ispred Skupštine grada tukli građane koji su mirno protestovali. Da smo mi iz Stranke slobode i pravde, iz stranke Centar,
podneli 12. marta tužbu protiv njih, a oni su umesto optužnice dobili uniforme gradskog obezbeđenja koje oblaču ujutru, a noću stavljaju kapuljače i fantomke i idu da čuvaju Ćacilen, idu da čuvaju prostorije Srpske napredne stranke, noću jure motkama i štanglama studente, građane. Setite se da su vozila Atlas Security-a se zaletalo u blokadi ispred Pravnog fakulteta. Dakle, oni su deo naprednjačke ekipe koje bije građane, koji udaraju ljude po glavi kao što su udarili i razbili glavu i mom kolegi narodnom poslaniku i velikom prijatelju Peđi Mitroviću. To su isti oni ljudi koji čarterom po potrebi idu u Rigu da šamaraju navijače samo zato da u svet ne bi čuo koliko u Srbiji Vučića više ne žele. I sada nama Aleksandar Šapić objašnjava da će ti ljudi da čuvaju našu decu, da će ona biti bezbedna u školskim dvorištima, isti ljudi koji tuku njihove roditelje. I sve to rade u mraku, daleko od očiju javnosti, od našeg novca, naših 10 milijardi dinara. Sve to rade da bi stvorili parapoliciju koja će da čuva njihov režim, koga u Beogradu više niko neće. I neće to moći više da rade. Ne mogu se više sakriti. Neće moći više ni jedan ugovor da sakriju. I svi će odgovarati. Svi koji su potpisivali ovakve ugovore, svi koji su tukli i maltretirali građane, svi koji su pucali na građane iz zvučnog topa. Nikada im Beograd to neće oprostiti, Beograd pamti i svi će odgovarati pred slobodnim i nezavisnim institucijama.